Hrišćanski praznik svetih 40 mučenika sevastijskih u narodu je poznat kao mladenci. Njime počinje prolećni ciklus narodnih običaja koji imaju korene još u predhrišćanskom periodu. Narodne običaje za mladence, onako kako su im kosovski preci ostavili, i danas čuva etno grupa entuzijasta iz sela Sumrakovac u opštini Boljevac. Ajde uzmemo to drvo i da idemo. Ove skinemo tvoje devojke kapiju sad. Skinemo. Skinemo. Moje činemo posle i... Čimo kod tvoje devojke. Raknicu. Kako da ne idemo? Moramo. Mora. I takav običaj. Smo mi gore skinemo raknicu, evo ovu će nas skinemo. Ni drvo. Ni drvo nije strio domaćica. Opa, evo. Evo. Pazit ću. Sad će mi nju odnesemo. Sad će mi odnesemo. A, deco, jel vi nisu dosta drva? Zašto mi kradete vratnicu? Ovdje je samo stara baba, nema devojke. Zašto uzimite? Uzmite neko drvo, posidi se. Evo, se krijemo negdje da nema da je nađu. Nikad. Makar. Ovo što me stavili u drvo. Wow, smo i na dali. Pali smo ga. Zadnje zna. Darenko, čerko, ajde dizajte se, vikni decu i ajde idite na ranu. Čekaj, mamo, Ajde samljuje se. Ajde spremila sam žar. boleska. Prvom treba da idete oko kuće zbog te Ale. More, ajde. Polagačke ne modaju razbudiš, neka spava dete još malke. More, dobro. Šta ti je? More, izdelo se me buje neke... A ti, Gospodu, kao bakalonjina vodenica kad tera dva kamena, rečeš da spavam. Ja ću sada založim vatru Pa loži i ti. podmešujem za mladenčići, a vi se spremte, a prvo da idete oko kuće i da palite ove čipe od Ale. Na noge ona pa čavre što smo nočisti ponedeljnik prale panice i ložice. Gdje si uturila? Evo ti ju tu nosiniju. O, Bože, Bože. Evo ti i Ništa žar. ne vidim. Ajde tam da prepalimo te ale. Ajde da prepalimo ove čipe, da one ale ne dolaze kod naše kuće, da ne okaljaju, nek beže daleko i od naše kuće, i od naše deca, i od nas, i od svi redom. Neka beže usred beli, da ne da Bog da i vidimo. Prepal malo i mene. I More, beži da tam, ne dave one beskrena ti nesreće. glava. Nemaš drugo šta za posao. Jo. Idem tam na bunjište da prepalimo onaj lom i ono. Dokle god se čuje ovi klekovi, dotle ale ove da ne dolaze. Da ne da Bog ove godine da i vidimo. Neka da Bog sreću i zdravlje, ale da nema oko kuće. Dokle god su ovi... Bešte, ale, daleko od naše kuće. Bešte od moju decu i od unučići i od moje nane. Od ove kuće, kud god se daleko čulo. Ajde s ovu strušku. Nek izgori ovaj lom. I ova lom. I alama, neka izgore oči.
Sad ću potpaliti. Loži to da mi, Marke. Oho. Zadnja mi je. Vele. Oviš, opa. Možem Ti ona rakija da pregunimo po jedan put. Vidi. Oho, se Marke. A breće, popijete malke. Hoćemo. Da ja pregunimo po jedan put. Ua, slatko ova rakija. Marke. Ja ga da naložim. Oho, domaća. Sad će da gori. Evo, ponijelim se. Evo. Ovo sada da gori. A deco, je li to vi bilo za posao? Vi ste imali drugu šta za rabotu? Vratnicu niste uzeli, a kuće ste mi uzeli. Malo još jedno drvo spremno. Jel bijete podsmi sa stare babe? Stramve bilo, ne uz kuće i mladenčići. Greota od Boga tako da radite. Zašto ste mi uzeli kuće? Odmah da mi odvežete, da mi vrnete. Ajde da uzmemo žar da podnesimo za mladenci, samo ruke. Ajde ja, Malke, da uzmem ta žar, da podmesim mladenčići. Da dam detama za zdravlje. Rastu vrba, goj su to svinja. Oće te okažije. Vrba vrbičice, ne rasti golema, ne rasti golema, ne raspuštaj grane, nemoj da vidimo moravske devojke. Kako sablje pašu, a devojke mlade, mladenčiće grade. Dragice, dođi daj mi brašno da podmešujem za mladenčić i tamo imaš i kvasac i sve mi donesi. I so.
A ti more, mada sediš džabe tu i samo piješ rakiju, uzdi sviri malo u ta duduk. Odmah će da nas svira. Ajde, da vas malo razveseliš. Će da potražiš ta cev negde? Hoće. Kad završimo ovi mladenčići, idemo tamo da ispečemo i da završimo sjedenje, posle se treba nosi kotarica kod kumice. Sad ćemo da i našaramo sa cev i sa dren, da i malo našaram, da budu deca zdrava ka dren. Dragice, ja ću da ispečem mladenčići sad. Jao, Nano, što mi ne reče samo ova bosiljak, pune i ovo suvo cveće, gle, rasvetalo se blagoveslo da ponesemo, jao, lele, dol na groblje. Eve, dođomo, da vidimo šta činite. Ide, da li se podizali, da mi otvore vrata? Ko zna da li se podizali, nema. Godine prošlo od kada otišli. Tako, ostavili njinu decu. Ostavili sve. Unuci, sinovi, ćerke. Daj vam Da jedan čuknemo ora. ora, da ne čuju da smo došli. Bajko, Turiza. Čukam, da čujete došli, vaši da ve obiđu. Dedo, niki se nije vrnuo koji ovde nadoš. Neka se vidi mojemu dete. Bog da prosti mojega detu. Evo ovaj bosiljak i ovo blagoveslo, pa neka se vidi deda Bošku, deda Toze, baba Milice, baba Mire, baba Julke. Neka se vidi i mojemu tate. Bog da im dušu Bog da prosti. im dušu prosti. Darinko, ajde da dam i ja tebe ovim mojima iz ruke, pa da idemo doma, treba se sprema ručak. No treba. Ma, Nano stala tam, pa neka čini šta hoće. Treba i stoka da se namiruje. Ima posao. Sve ova rakija i mladenče i paprika i orasi i sve tu što ima neka se vidi pred mojega tatu i pred moju bajku. Bog da im dušu prosti. Tako, ajde sad to da se pokupi, pa da idemo da... Ajde da idemo doma, nema. Ajde da idemo. Kumice! Kumice! Ajde. Gdje si, Mori? Evo ja sam ovde, kumice. Šta činiš? Evo ja ništa, me siti mladenčići, pa dadomo za zdravlje. Eve, kumice, donela sam ovu kotaricu za naše i za vaše zdravlje. Dobro, sine, obrni se na kud sunce izgreva. Neka je za naše i za vaše zdravlje. Daj Bože. I za zdravlje našem unučićima i praunučićima. Daj Bože svema nama sreću i zdravlje, neka svema Bog da. Daj Bože i svema nama. Daj Bože. Da se vrte, Mori, gde si toliko vreme? Pa vrto se skablja, žene po putu, ne mogu da bežim od nikoga.
Skabljaju me da grajimo, ja ne mogu tako Ajde, brž. ostavi tu kotaricu, pa ajde sebe tu da se Kumica ruča. ispratila njojno jedenje. Voli si ti da pograjiš malo. Ajde, Nano, ti si najstareja. Daj za sreću i za zdravlje ove kuće, decama i svema. Ajde, ovo sve što ima nove sinije, mladenčići, sve što je jelo spremno, neke za zdravlje, mojem decama, čerke Darinke, Dragice, zetovima, nučićima i pravnučićima, da su živi i zdravi. Daj Bože, 100 daj godina. Bože svema nama sreću i zdravlje i našem decama. Ajde. Starcu. Ne ide u levo. Ajde, komšio, i ti. Ajde, da smo živi i zdravi, mi Daj Bože. i naši unučići i svi mi koji Daj nas Bože. ima. Daj Bože. Ajde, živi. Da su deca živa i zdrava. Da i meni malko. Ja ne mogu, kod kumice sam nekoliko Verite si puta. da cugate pomalo. Pa jok, ajde. Bože, pomogni. Daj Bože. Od sela do sela običaji za mladence tu i tamo se razlikuju i sve manje u izvornom obliku nastavljaju. Ali tamo gde se mladenci slave u bilo kom obliku, svima je zajedničko veselje zbog buđenja i obnavljanja prirode. Time je izražena i želja da se životvorna moć prirode prenese i na ljude i domaće životinje.